Evo me. 99% stane. Ušla je. Opa, 1-0. Nema, sad će svaki da. Kurca se ne vidi obruč. Vide se oni ovo. Teđa, evo me jebe. Ovo je dobro. Nemoj ga ljuda bude dobro. Danijel je napaljen, ej! Danijel je... Igra sam pečenog pesa, Danijel, ne o Janje. Jebote, pas, sorry. Stani, ti si mali Slaven Rimac, je. 99%. Evo što? Evo ulazi. Ovo je bilo ono po prstima. Ne, pola. Kurca se ne vidi, jebe. Temo su Maja i ti troši. Ja i ti uzet ćemo još jedno. Ne, mi smo pomoćna radna snaga. Kakva priča. Kolika reza? 3-2 za? Za cara. Pujko je brisao ruke, ohlače, jebi ga. Evo ga, prvi ulaz. Napak je, nares. Glej, imaju zvijezdu i sad svi daju. Je. Kurca. Nemaš jebe. Neće šut. Jedno mu je rekao, neće šut. Skok! Care, odi van, spusti meni. Peđa, vidiš. Ajde, care, 99%. Bravo. Cari! Koliko je? 4-2, care. Koga? Dobro. Nisam vidio. Noćna ptica jebote. Vega. Kad šuta s dve ruke. Stare daju! Neko u mraku, a? Makni se. Daj, tuče me. Ma ne makni se, odi tu na tricu stane. Na tricu stane. Ti. Evo. Ovaj kuću dio ova. Evo. Neće! Bravo. A jebi ga, odi. Nemoj me jeba. Reza! Stavi malo. Ovako. A zato baš odi na blok. Kako mi se diže ovih ovako. Odi jebote još. Tvoj tamo. Ti točke za njih. Stane! Ništa, neće ja nas uzeti. Ajde. Što ti došao i tak si kameo? Pusti je! Ja te kad... Držat je bura s autom. Dančija. Ma ne, taksi kameo. Nešto zna taksi, ali... Na taksi, došli, nići sve u redu. Sam si. Jeba! Koliko je? 5-4. Ovo vidim, ovo ne ide nikako.
Ja sam zabio. Nisi zabio car. Peđa, ti si glavni mesar, je. Blok dole, Peđo. Blok. Igrač odluke. Daniel. Peđa, igraj. Daj me, nemojte jebat, pa koji? Blok, care. Me jebat. Ko je luđac? Igraj, Peđo. Ajde ovako ostaje. Čekajmo, dao. Hej. Polako. Uzmi to cara. Koliko je? 11-6. Nije treći, jel? Dobro. Odi dole. Jedan. Šir. Pa šta će igrati, to igra za Janjetinu. Igraju na 2 dobivene. Igraju 100%, ako krenemo igrat ću. Igrat ću, nije problem. Vidjet ćemo treći, jedan. Neće niko htjeti. Neće niko htjeti. Evo ga, Daniel ne da. Out, gazio, vidio. Je. Imamo dokumentirano. Evo Šemsa ugradio kameru. Je. Čuti bre. 20. Jebote što je ovo brzo. To. Je gotovo? Ništa, mogu prijaviti trojku. Je. Ajde Šemsa, uzet ćemo jednog i... Ne igri na 2 dobivene. Pazi blok, točke, desno, ne prozim me. Dobro. Evo je! S jedne noge. 1-0. Ništa. To je to! Centar ti je to ovaj sam. Kad je snajpere na Riku? Peđa je podbacio ovu prvu. Poslije šuta, evo. Evo. Peđa, morat ćeš na ulaze krenuti. Ajde, ostani dole. Ja. Evo ti ga, car. Danja gleda, Danja sam. Dobro. Peđa. Jedan. Nije bio to jedan, Peđa, bio je čista vica. Slova! Pazi, točke blok, lijevo! Boj, dobro! To je jebo, staro!
Evo dvice. Reza. Ja, Gado. Ja. Odi gore, Peđa. Dva točke. Gore, Peđa. Reza. 7-6. Za? Dobro. Ajde. Čekaj, moraju kad će doći. To je što ko? Mamicu zbog ovih ljudi jedni. Šut. Danči, leđa. Ja sam s bicikli. Dvojca. Evo ti Korac. zato može kazati. Što? Danči, ne se šut. Što s bicikli? Vožnja ti jedan stan. Ma ne može. Random je napadno 300 kuna. Ali moraš imati više alkohola. Baš sam jučer razgovarao s nekim likom, kaže u Njemačkoj kaže ako imaš 1,6 u krvi onda ti naplati za vožnju bicikla. Evo točke. Prva! Ovo prva Peđa! Prva. Stare. Sad ste gotovi. Ja. Pazi blok. Peđa na blok ovdje, evo. Skok bud. Bravo. Jebote, ja ne mogu, ne vjerujem ovo. Evo je. Izvini, do kraja Peđa, molim te. Iako je njušet. Ne, ovo dole ju kresti. Znaš, obično ljudi imaju izbačaj gore. Ajde, alfa. Ide obrano sad. Sam si. Ne hoda. Wow. Silo je bio. Sam si. Sada dvoja. 39, igraj. To malih, velikih? Na 39. Koliko je rekao? 3-0. Care van, care višnje! Ne kuca! Ma daj, odi tu. Hajde. Gore, da mu je uzeo sam. Baš je mi. Hajde, odi nešto. Imate u ručku budi. Jebi ga, isto. Reza. 3-0. Uzmimo je. Probao sam. Pujte blok. Igor. Faul. Ajde, igra. To se šjebujemo mater, odgovornost. Ne. Sorry, znam da te ne vidim. To što se ne bude dobiti. Peđa, odi ispod, Peđa. Kulja, nisam zvao, ali ovo su korac. Nisi prijeci, znaš zašto? Imao si ovo jedan, stao si, on ti je prošao ovdje, ti je došao samo do onda. I digo, ne. Buco, ali glej, aj sad. Gled, to mene jebete. Gledaj sad ovo. Napravio si, imao si pokorak. Kulja, ovo, odrazio se zbog. Ne, ali ne odrazite se. Ne mreš se ti odraziti kad on stoji ispred tebe. Ne mogu zalijepiti jednu nogu Bucu. Ne. Kako ćeš utjeti s jednom nogu na zemlju? Ne znam korak. Ali ti napraviš ovo, on ti prođe na ovo, ti napraviš iza njega ovo i ovo. I digneš. Ne digne ti stanju. Ovo i ovo. Da, ne digne ti stanju nogu. Ne, gledaj. Ovo
Ovo iz sve noge. Svepe, ali nekak je to debilno. Nekak je to debilno kad radiš. Nemoj glup osjećaj. Ovo, pa ovak skoči. On ne skoči tak. Nego on ima onaj fini, koš vrijedi. Nema, dobro, on ima onaj fini. Fintu, radi se nazgled da ima ovo i ovak ga proći. Ali isto je malo. Samo evo. Rezaka. 3-2. Uzmi! Evo me! Ajde zajedno mi ovo, pa daj! Sorry, pobegla kuća. Pazi, Soške! 4-2, odi Peđo, pazi, Bog, Danči, pa nećemo. Baš da bude. Šut! Proti! Dvica! 6-2. 6-2. Je, 8-2. Evo, Peđo, aj polako. Jebovo, maj, 9-2. Ajmo! Probaj, bucaj. Neću ja ništa probavat. Jel oni vode 9? 9-2. Jel oni? Jadne čovječe! To je to! Evo je Peđo. Jadne! Pa mi smo prvu dobili. Ko te jebe druga se? Prvi se Mačić baca na vodi. Možda jedni u vodicama se vrijedi ova druga. Mi smo zagrijali prvu. Ne boli me kurec, ajde dalje. Nam priznat da je ovo... Okej, ajde. Budimo realni. Čekaj, ova treća je odlučujuća, evo. Ajde, Stani, ajde, Peđo. koliko ste ih dobili? Peđo. Dobro, mi smo njih 21-4 dobili. Ne, ali prvu i drugu, koliko bi? Puško. Evo da ste im dali sve stvore, to je to. Bog te doću mokar ko svinja doma. Ali ne od cuge nego od znoja jebote, to je prvi put u životu. Šta će žena reći? Di si A bio? žena spava nadam se. Di si bio tako znoja? Da, još da sam nešto imao sa strane u pičku, a ja tu na Volti haklam 3 ujutro. Pa nemoj još vjerovat. Ajde, šta, nemoj. Ma zajebi care, gledaj, kurčina. Ma da, sve. Ajde, zvaću ja ne znam koga da dođe. Ne jebam. Čekaj, to ti je mokro sad. Pravo, glasan. Čekaj, ovo je odlučujuća, evo. Da. Uuuu. Vidim je pa igra. Evo je. 2. 2. 2-0. Polako, da vidiš sebe, a kamo loptu. Kako mi šlata? Volite, jebi. Ti sve snimaš, tako? Sve. Ali se kurca ne vidi. Vidi se samo oni koš 0 boda. Ti Danči! Evo me puljac ti. Malo duži korak, Ne bi vidim se odavde, ali To je jedna piva manje, jel? Da, niste išli. Ajde, Petin. Ovako. Imaš ga, ajde, gledaj. Ajde. Šta je ovo? Kamenjarka ova neka. Čala. Pazi, ja uklinujem, Peđa. Jebote, pas materija. Igraj, evo je. Pecare van. Jebemo materi za blokam i izađi. 6-0. Dobro. Na bok. Daj. 8. Mislim da je to to. Igraj. Care, izađi van.
Paul! 10. Paul! Peđa ima leđa. Nemaš jedan. Sad se car uključio, tek sad igrat obrat. Aj zabi sad ako možeš. Ne ide, ne ide! Jebate, obožavam. Meni to ne ide u glavu nikad. 16. Stani, je li to automat ili? 16, koliko je? 16. Nuli ne, jel? Jebote. Sorry, krivi šut ovo. Koliko je? Evo, Tošić. 16-0. Čigaj Tošić. Ajde, Peđa, igra. Out linija, out. Je to 0? Je li 0? I za... Janje! Janje, piva, cuga za sve. 21-0, nek se snimi to. Da je ozbiljno 21-0. 21-0. Koja sramota. 27.2013. Čem se zabilježi to? Dobro, još jedna. Čekaj, imam ja stroj. Peđa, Buco i car. 21-0. Ajde idemo, ja čem si...